Ćao i dobrodošli u najnovu epizodu Beosveta. Će biti kratka epizoda, bavit ću se samo Portom, fantastičnim gradom koji je iza mene i koji na dosta načina jeste fascinantna destinacija, vrlo je ali u trendu za određeni tip ljudi mojih godina, odnosno milenijalaca. Imate dosta cute kafića sa brančem, imate vino, imate... Dobro, nemate toliko puno kraft piva, čak jedan moj prijatelj koji se ovde preselio iz Rusije, ali posle Beograda, se baš žalio na to. Ali, nažalost, mislim da, isto tako grad koji ima metro, koji se sređuje i sve, ali opet, nažalost, grad koji je dosta nekako izgubio bilo kakav smisao grada. Ovo je više igralište za turiste, vrlo lepo i prijatno i super i bio sam na fantastičnom Primavera soundu ovde, svako preporučujem, blizu plaže, zezanje i to, ali ovde ne možete da vidite nikoga da nešto radi i priuređuje da nije turizam. Naravno imate malo IT-a, ali ovo je grad koji isključivo funkcioniše za posete drugih ljudi, njihovi prelepoj pivari koje zove Gazela. Nemate lokalce, oni isto moraju da čekaju u redu. Imate dosta drugih lepih kafića, lepih restorana u kojima jednostavno lokalci ne mogu da ostanu. Zašto je to bitno? Ne zato što želim vam kaže ne treba da posetite Porto, daleko od toga. Treba da ga posetite, vi ste turista. Mislim, makoliko želeli da sebe predstavite kao putnika ili tražioca istine ili digitalnog nomada ili koji god frazu želite da olakšate svoju turističku savest, već eto čisto da razmišljamo o tome kako Beograd treba da izgleda. Ovde imate sve te vrlo pomodne inicijative o kreativnoj industriji, o zelenjavanju grada, činjenju grada pešačkim i to, ali se zaboravlja glavna stvar, a to je ekonomija. Znači, neophodno je da gradovi budu takvi da mogu da zarađuju za ljude. I to je ono što je dosta bitno. Znači, možemo da pričamo o održivom urbanizmu, zelenom ovom, zelenom onom, kreativcima, digitalnim nomadima, ovome ili onome, ali ukoliko lokalac ne može da plati više od bilo koga turiste, onda će lokalac izgubiti mesto u lepom kafiću, neće moći da kupi lep hot dog kao ovde i grad će vam voditi turisti. Tako da, eto malo razvoja, razvojne logike, ipak sam ja razvojni ekonomista. Tako da, eto, makoliko lepi gradovi bili, oni moraju biti bogati. Tako da, eto, kinta, kinta, kinta.